12 dobrih ljudi na istom zadatku. Kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih. Podeljeni u dva tima, Biber i So. Pobednički tim osvaja ček na 1.000.000 dinara, namijenjen Udruženju samohranih roditelja i porodica dece sa invaliditetom Plava školjka iz Beograda. Ko će kome zabiberiti, a ko kome posoliti, vidjet ćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu na Večeri kod. Dame i gospodo, vaša domaćica, Saška Janks. Ja je zovem Sale. Ja je zovem i Saška i Janks i Sale. A ona se u stvari zove Aleksandra Janković, iako je od prvog dana poznata pod pseudonimom Saška Janks. I od kad znam kao mala šta znači scena, volim pseudonime. Da je kao pravo ime nešto što je privatno. Dobro, a kako se od privatnog došlo do scenskog imena? U Austriji sam dugo radila sa fantastičnim gitaristom Harry Stojkom, koji me na koncertima kad bi me izvodio kao gosta, on kaže Janks. Janks se u početku pisalo sa J, ali je u dalekom Japanu, gde su se pesme ove talentovane dame također zavrtele, i to bilo teško izgovoriti. I oni nikako nisu mogli da pročitaju Saška, a Janks jesu, ali ih je bunilo naše J. I kad sam ja rekla ajmo ovako, oni su svaki put rekli Janks, Janks, Janks. Ja u Japanu rekao, to je international. I tako international, Aleksandra postade Janks sa Y, pa se upravo tako predstavila i domaćoj publici. Pažnju javnosti privukla je ozbiljnim vokalom, autorskim radom i autentičnim načinom interpretacije, pa originalna kakva jeste, tu osobinu ceni i kod drugih. Ne volim fake, to je stala priča. Baš volim da neko to što jeste, ma šta god radio. Saška je uvek to što jeste, pa isto tako iskreno doživljava i muziku, ne praveći razliku među žanrovima. Pre svega muzika je dobra ili loša, i zavisi kako se uradi. Nije neki žanr loš samo zato što nije pogodna snajka uglednoj familiji. Zanimljivo poređenje, nego vidimo da danas nisi sama. Ozbiljno pojačanje si dovela. Dovela sam svoja dva najbolja prijatelja, to jest prijatelj i prijateljicu, Lunija i Dušanku. Ćao Luni, ćao Dušanka. Šarmantna i neposredna, Saška je vrlo rano počela da se bavi muzikom, pa je, kaže, od malena znala da će joj to biti životni poziv. Od 9-10 godine sam na Binama što se tiče muzike i to je neka prva pobjeda bila na jednom dečijem festivalu, pa onda u nekim raznim grupama. Od 16. godine računam početak karijere, zato što tad izlazi prvi moj kantautorski single i spot i neka takmičenja već za odrasle. Iako je na svim tim takmičenjima, pa tako i na Eurosongu, na kome je kao prateći vokal učestvovala čak 3 puta, uglavnom bila dobro plasirana, ona ipak kaže... Nisam nešto za takmičenje. Ono što Sašku posebno karakteriše je njen autorski rad, na koji je naročito ponosna. Rekla sam sebi, ako već pevam, apsolutno želim da budem kantautor. To je nekako jedino što je istina. Istina, Janks je kantautor koji baš i ne žudi za svetlima pozornice. Često me ljudi pitaju što te nema. Vjerovatno očekuju da ako se bavim tim poslom da ja i želim da budem rastupovitima. Ali Saška mnogo radije vreme provodi u studiju, gde se između ostalog bavi i producentskim poslom. Mnogo više volim da budem u studiju, pa i po 15 sati u pijami i sa njima, bez njih, s prijateljima, kolegama, da ne razmišljaš da li imaš šminku, da nemaš. Ovako ovo moraš da malo ipak misliš kad si pred kamerom. Zato ona i nije neko ko se po svaku cenu pojavljuje pred kamerama. Zapravo, dobro je da se uopšte i pojavi, jer vreme izgleda meri po svom, a i ona sama zna da joj je to, po mišljenju prijateljica, najveća mana. Prijatelji bi sigurno rekli na keca kasni ovaj ceo život, u duši stižem svuda. Ona ne kasni, mi žurimo. A kada se čak desi da mislimo da ona možda kasni, ona bi svuda vas da kasnila, ali vi prosto ne razumete to da ona sve stiže na vreme. I na Mars da zakasni, ona će sve stići da uradi. Okej, okay, kasni, ali i sve stiže. Shvatili? Još nešto? Sebi znam da budem prestroga. Preveliki je perfekcionista, a ne razume da nekada stvari nisu do nje. Strogi perfekcionista koji kasni je, kad su stvari do nje, uglavnom mirna i staložena dama, pa je i drugi tako doživljavaju. Za druge sam kao Ferdinand, stvarno, onako bik. Sveće mirišem, pa onda ako baš crveni plašt, baš onda... Šta onda? Bolje svi da se sklone, ali to je retko. Previše...
pokazuje razumevanje za druge ljude, čak i kada to ne zaslužuje. Pa sad da čujemo, kakve momke ona tako puna razumevanja voli? Pa da, mora da bude duhoviti šaman. To je, bar da budemo do nekle meč. Jasno, ali i to nije sve. Volim kada momci dobro kuvaju i jedan bivši momak fantastično kuva. Fantastično, njega sam zapravo mnogo fora i fazona pokupila i neke od fazona ću da upotrebim i večera za goste. Pa morala je nešto dobro da pokupi od bivšeg, pa ko veli ajde bar kuvanje. Bar nešto. Znači, Saška kuva dobro. Super kuva, mi smo maltene živele zajedno. Saška nas je prehranila zdravim receptima. Pazi na liniju i svoju i vašu. Sve je tako nešto zdrava ishrana, full, samo zdravo. Saška se priznaje uglavnom zaista zdravo i hrani, a kulinarske cake pokupila je i od mame i od tate. Volim da kažem da sam nasledila s obe strane. Mama je, na primjer, kuvala fenomenalno klasiku, a tata je znao da izmisli na licu mesta nešto. Tako da nekad ja sam tačno 50-50, ono. Tako nešto bih volila svojim gostima da spremim, da je i provereno, ali da je i novo. Biće domaćica za čisto desetku. Ne sumnjamo. Pod uslovom da na pijacu stigne u radno vreme. Dok ja dođem, to je već 5, ko je ostao. Ali? Moram da kažem da idem na pijacu za određene stvari, jer samo tamo mogu da ih naći. Ima na pijaci svega, ali pre toga pesma. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running to see you again. Bravo. E, sad možemo da krenemo. Pravac pijaca. Sad, po mom mišlju, najbitniji deo. Kažu, večer je najbitniji deo i gostoprimstvo, ali najbitniji je da nabavim namirnice. Tako je. Imam blagu tremu. Zašto? Ja obožavam pijacu, ali nikad nisam pravila večeru za 6 ljudi, tako da ne znam tačno količine, ali izborit ću se. Nego šta ćeš? Idemo, šta ćemo prvo? Au, bundeva, ko mi se, možda ima neka bolja bundeva mi treba, neka dobra i neko veliko bod. Dobar dan! Dobar dan! Poštovanje, srećan rad, kako ste? Dobro. Ja mogu pre nego što krenete kući, meni treba bundeva, a ovo vaše baš dobro. Koju ćeš? Znate šta, vidim, imate ovo baš piće za potaž. Da mi se dopada. Može. Mada mi treba 2. Je li to dovoljno za 6 ljudi, šta mislite, za potaž? Jes. Onda 2, da bude dovoljno za sve. E, do. 200 dinara. Izvolite. Možemo, evo, 300, molim vas. Da. Ne, budi. Samo 200. Ali ja insistiram. E, važ. Molim vas, evo. Dobijete i peršuna za to. I peršun? Evo, ima dobijete uštom peršun, evo i tako. To će mi trebati, bundevu. Hvala vam. Eto, bundevu kupili, peršun na poklon dobili. A kažu da nema dobrih ljudi danas, ima. Ima nas tako ja. Ima, Bogu hvala, ima, jeste. Kažem i ja. I da vam bude prijetan učenak, ali lepo spremite, da budu gosti zadovoljni i vi gosti. Hvala vam najviše. Hvala te. Doviđenja. Molim vas, sestra. Nemoj da mi stakle. Ne, dobro, dobro. Poštujem, ako ne želite. Hvala. Prijetno. Doviđenja. Idemo dalje. To mi treba za kasnije. Šta, Saška? Dobro, i ovde ću da se vratim, a sad mi trebaju tikvice. Tikvice. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, meni trebaju tikvice. Tu su. Ali i krompir, vidim, imate i krompir. Pa ja, mogu ja da probiram, možete i vi. Mislim, vidim da su dobre. Evo ide. Jedno... Koliko? Što vi mislite? Mada to ide u jelo za 6 ljudi, ali dovoljno je kad se seče vratno 2. Dve lepe. Eto, 2 lepe. Hvala. I krompir možete vidjeti, proberete. To mi isto treba za 6 za nešto što pravim. Sad će čovjek. Opiška glava ne boli, stavit ćemo još 2 pa sad. Može, slabo, na sve vi premerite. Poješće se, što se kaže. Sigurno. Evo, krompir i tikvice možemo da pakujemo. Prvo ste zajedno 470. 470, to je to, hvala. Po kratkom postupku. Tiram, šta sad tražimo? O, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Vidi, ovo mi treba. Šta to? Usitnje lešnje, to je... Mlevendi. Bravo. Treba mi, za jedan kolač, boga mi jedno 300 grama, sigurno. Baš. Pa vi se poslužite. Da, vidim, imate i seme. Mislite kao da probam ili? Probaj. Pa kako ćeš da kupiš nešto ako ne znaš ukus? To je tačno, mada ja verujem, kad je ovako nešto pitao da je to... Šta? Dobro, nema šta. Treba će mi i 100 grama golice.
Sirove ili pečene? Sirove. Sve sirove. 100 grama golice, lana. Znači, preferiramo zdravo. Zdravo. Baš tako. Još nešto? 100 grama suncokreta očišćenog i 100 grama susama. Evo odmah. Probaj ovo naše voće ispred tebe. Hoće sa zadovoljstvom. Šta kažeš? Ovo dunja. Dunja. Odlično dunja. Wow. A mora da bude da bi se vratila opet. Boga mi, svaka čast. A čega si se setila? Mušmule, da li koji slučaj mušmule ili izvoljao? Koga pitaš? Ne sme ništa da nema. O, e pa to za mene, to mi ne treba za goste, to ću ja za sebe. A evo sada ti za sladice, neče. I evo još nešto za tebe. Ja ređe jedem šećere, hvala, ali ovo je neki rad. Nije slatko, to je nego? Sa pistaćima. Probaj. Šta kažeš? Au, boga mi, hvala, prijatno. Vidimo se, prijatno. Hvala, prijatno. Saška malo pazarila, malo zamezila i nastavila. E, luk mi treba, da. E, meni treba luk. Koji? I crni i beli, sad ne znam kako... Koliko? To znam, na primjer, dve glavice. Dve glavice crnog, onda isto toliko belog luka i to je to. Hvala, hvala vama. Prijetno. Nabavku smo obavili. Kupila sam sve, jak si dalje to rani drugačije. Raspevana Saška Youngs večeras kao poslednja domaćica ekipe SO spremno dočekuje šestorku Biber. Ulazimo u sam finiš sezone, pa da vidimo kako se Biberići spremaju za večeras. Svi su na broju, ali kuda će, ne znamo. A gdje nas vodi ovo slađe danas? Ja nemam živo gdje ideći. Idemo malo, dosta više hrane, samo hrana. Ivana Bresmađana, čekam te kod kolima. Čekamo i mi, da nam otkrije gdje vas vodi. Ja nisam ni doručkao, idemo na večer. Polako, bre, slađo, pa podiši na treningu. Mislim da nema ništa opet. Vamo da šetamo. Ne mogu da hodam ovako, slow motion. Vidiš da možeš. A možeš i da odigraš nešto. Sestrane! Slađa prva, ostali za njom. Biće da isprema neku koreografiju. Sad. Leto je, donesi ti, ne donesi ti, a to mi morala znati. Ne, ovo mi je dobro kad možemo ovako glavama da mrdamo, to mi je super. Možete. To mogu i ja. Čihu. Devojke odlično raspoložene. Čihu. Momci se nešto snebivaju. Sada kad budete videli gde vas vodim, neće vam biti dobro. A šta je, onemo onda idemo. Ne, stvarno. Ma ide. Idemo da vas učim da igrate pol dan. Šta da rade? Ako već plešemo, treba da plešemo. Onda nek nas Keba uči. On imao tako jedan super... On imao tako jedan super ples, sjećam se. Ona disko kugla i Keba ispod nje koji pleše kao bog. Sećamo se i mi toga, ali ovo sad jedva čekamo da vidimo. Evo, stigli smo, došli smo da vas nešto i ja naučim. Salon za masažu. Izvolite. Samo vijajte, preslačenje. Dobra ti je frizura, Kebo. Ajmo, počinje trening. Evo ovako. Biberčići, krenut ćemo onako sa nekim blagim razgibavanjem, a onda radimo koreografiju, važi. Odaberite da li hoćete Mars ili Leto. Mars. Hoće ljudi na Mars, vidiš. Dobro, ajmo. Znači, malo se razgibamo, pa onda ruke gore. Tako, pa idemo u plije dole. Nema zabušavanja, koji ću? Dobro. Kako ne vreva šans? Ajmo, Biberčići. Ajmo to, raširi, znači, noge skroz. Tako, pratite instrukcije. Ajmo gore. Ajde, polako. I krećemo lagano sa koreografijom. Opa. Ja ću da vam bude lakše raditi odavde. 1, 2, 3. Kako? Znači, 1, 2, 3. Polako. Daj još jednom, životi ti polako. Moraš polako. 1, 2, 3. Dobro. 3, 4. Tap. Tap. 1, 2, 3, 4. Bro. 1, šut, noga, šut. I napred šut. 1, 2, 3. Polako, Dragane. To, bravo. 3, 4. 1, 2, 3. Tri. Nazad. Tap.
Tap, tap. Opet ti, polako. Povreda, jao. A rekli smo ti polako, što ne paziš? Čekaj, stani, imamo povred. Znači imate, 1, 2, 3. Pravda će nam čovjek napraviti povred. Dragane? Stvarno sam mislila da ćete malo bolji biti. I mi smo. Evo, vraća se kapiten u igru. Dobro je. Ajde ovako opet, idemo ovde. Bravo. Ali Keba je dobar. Znači, Keba sve radi. Izbjegavanje. Idemo. Hvatajte moje korake ako nešto niste ukapirali, ali probajte. Nama izgleda kao da ništa nisu ukapirali. 4, 1, 2, 3. Polako. Mnogo ti očekuješ od njih. Ne, Kebo, još ne. Noga. Noga. 1, 2, 3, 4. Ovo je to. All in the hips. Znači, do sad smo probali, sad stvarno idemo ozbiljno, brojaću i sve za 2 puta brže radimo. 2 puta brže? Da. Da. Nego kad sam vam pokazivala. Hoćeš 3 puta? 1, 2, 3, mora. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mi smo kosmonauti iz Zvezdanog grada. Idemo na Mars jer tamo ima rad. Ej, bravo! Neki mali, zeleni i plavi. 1, 2, 3, 4. Slađa jedno, svi ostali nešto sasvim drugo. Svako svoju koreografiju ima, mada nije da se ne trude, ali slabo im ide. 1, 2, 3, 4. Ajde sad da vas vidimo. Opet svako svoju politiku vodi. Umesto zajedničke koreografije, slobodan stil. I to baš slobodan. Tu posebno prednjače momci. Ništa od slađenih pokreta usvojili nisu. Iako nam se učinilo da je kraj njihovim mukama, ipak nije. Kojiću izgleda sleduje poseban tretman, kapitenski. E, Keba, individualni čas sad, ajde. E, baš da vidimo. Daj da vidimo Kebinu koreografiju. Ideš, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Kasniš, Kojiću. 1, 2, 3, desno, levo, 1, 2, 3, cap, cap, cap. Bravo. Čekaj, dođem do vazduha. Samo polako, diši duboko, možeš ti to. Slađa se razmahala, ostali kud koji mili moji. Dok se njeni gosti spremaju za Mars, da mi vidimo šta radi domaćica. Sto je već postavila. Jao, divno. Jest. E, ali najbitnija stvar... Kartice. Odzemljivanje. Ja se nadam... Čemu? Da ćemo uspeti, ajde, ovo nam je sad šansa ta i to je to. Biti ili ne biti. Kod svih su bili, šta su jeli, jeli, šta su videli, videli. A sad je sve na meni, kako kažu. Ajde, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ali u pravu si. Ti si posljednja domaćica svog tima. Mislim da je to okej. Okay. Deluje tako. Sada, jao... Šta si zaboravila? Zvona? Jao, gde mi je sad Tanjin gong? Kod nje, kući. To je mene isto lepše zuvo, ali mora. Mora, bez zvona ništa. Ajde ovako, nek mi bude i nek mi bude između. Nek mi bude zadnja čaša, zadnje vino koje pijem, ako... Probaj to još jednom. Tako. Oh, pokvari svaku pesmu, ali šta ću morati. Dobro. Kod Youngs sve dobro. Kod Slađe na treningu, Keba spreman za svoju koreografiju. Aj, može. Puštaj. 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 Ajde. Čekaj. 1, 2, 3, 4. Motaj. Levo, desno, dole. Pa sad i nisu tako loši. Motaj. Levo, desno. To. To. A, idemo. Tresemo. Evala, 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 predraga. Oba! Bravo! Bravo, bit će od vas nešto. Ili ipak neće. Svi junaci nikom ponikoše i na zemlju popadaše. Au, da je moguće. Šta mi ljudi? Sad im više nije ništa. Nije bilo nešto naporno, ali možda bude mnogo, mnogo gore. Evo, Dragan daje znake života. Ajde. Ajde stvarno. I mi kažemo. Dižite se i na preslačenje. Vreme je da krenete. Devojke su okej, ali se muški deo tima izgleda još nije oporavio. Krećemo i mi, baš da vidimo šta igrače čeka na meniju. Dobro, za sada ne vidimo. Strpljivi smo, sačekat ćemo. E, aj sad. Buđenje proleća, moje predjelo.
U pitanju je potaž od bundeve sa dodatkom... Čega? Špargle koje je umotano u slaninu. Lepo. A glavno jelo? Vivaldi music, zapravo Vivaldi music, jer je u pitanju musaka. Prolećna musaka, pošto Vivaldi jeste čuven po 4-godišnja doba ili mom omiljenom proleću. I blooming, ili ti moj desert. U pitanju je jedan lagan kolač. Imamo unutra med, imamo osono brašno i dosta voća. Lagano i zdravo, taman da gosti malo povrate snagu. Evo njih, uveliko su u putu. Kako se osjećate posle onog fitnessa? Prijatno i oslobođeno. Spremni smo za klopu. Prijatno i oslobođeno. A, dobro. Ja grozno iskrati budim. Pre, ste se umorili malo? Ma jo. Pino, što? Nismo se ne umorili, ali nismo ti mi zato. Bar ja nisam. Ja sam bio... Ja sam uživala. Evo vidi Keba. Zaspao. Kao spavo, umoran. Keba je danas imao dosta ti nekih egzibicija. Nisam ja egzibicija, nego ste vi imali egzibicije. Sa tobom. Ovo nam je poslednja zajednička večera u ovom takmičenju. Tako je. Da li se neko možda setio poklona? I nas zanima. Ma kako poklona? A? Nije niko. Šta ćemo uvijek? E, ja jesam. Ja jesam. I opet. Ja, ha, dobre, pa i opet prvi put. Prvi put sam prvi setila poklona. Šta si kupila? Pa, dugo ti je trebalo. Saška pevačica, jel? Mikrofon, 100%. Onda nešto. Ja. A šolja? Pa nećemo se obrukat, jel tako? A nećemo. A šta je ovo? Je neka kompozicija na njoj poznata ili ovako, neki random? A ovo je, ovo je Kebina jedna pjesma. To si ti kupovala. Bregidi džanu. Sumnjamo da je ta. Jesu. Aj, nastavi, nastavi da ispratim. Bregidi džanu. To je to. Za dušmani. Biberići odlično barataju Kebinim repertoarom. Posebno su ovu navežbali. Ali da su note te pesme na šolji, to ne verujemo. Bravo. Bravo, da pevate znate. Sada čujemo kako zviždite. Naravno, kapiten zadaje temu. Evala, evala. Dano. Pa idi, nemoj da. Skida, skida, svaki ton. Sve. Živa istina. Ljubo. Dobro, ne moraš melodiju. Ajde. Aco. Ajde. Slađo. Šta? Dobro, ne stigne. Dobro, slađo. Tanja. Bravo. Dragane. Kapiten svirao kraj. Kebo, ja imam jednu želju za kraj, za finale. Da ti. Da svako iz ove ekipe od tebe na poklon dobije po jednog gledalca. Ja odim. Za suvenir. Šta kažeš, koji ću? Ali mi njemu da kupimo. Ali sa autom, možemo, da, sa autom. Ne mogu da, mogu da dodam. Na tom gledalcu to bude njegov iz glave na lik. Znači, poenta je da svi na kraju, da na kraju ličimo na Kebu svi. Obećam. Svi smo mi pomalo Keba. Svi smo mi pomalo Keba, bravo. A malo više ste biberići. Pa samo još da smislite adekvatnu pesmu za dolazak. E, noć, tamna noć, spremaj večeru, Saška u pomoć. Gladni smo. Posle onog treninga sigurno. Nego smisliste li pesmu? Hoćete li ovu što smo čuli ili neku drugu? Moja Saška, moja Saška. Ipak drugu. Dobro je stigla večera naša. Vi ste stigli evo do ulaza. Izvolite. Moja Saška, gde je sada večera naša? Reci Saška, no, reci. Reci Saška, gde je sada večera naša? Idete na nju. Po poslednji put u ulozi gostiju. Danica, Slađa, Tanja, Ljuba, Keba i Aca stižu na večeru kod Saške Janks. Naša Saška, naša Saška. Malo smo modifikovali onu pesmu i tražili od nje večeru. Moja Saška. Ušto miriše lepo, jako lepo, jako lepo. A i domaćica zanimljivo izgleda. Bio mi je jako čudan njen outfit, rekao je da je dobro sad taj neki ono kućni penjoar ili kako se to već naziva. Kimono. E, dobro večer, dragi moji, dobrodošli. Posebno mi je drago što je ova večera poslednja u nizu što se tiče mog tima. Dakle, ja moram posebno da se potrudim. Rekli su mi da vole moje boje i šta ja nosim i kako sve to jeste, ali da se potrudim malo više i da ako mogu, onako budem klasična, tako da sam ja htjela da ih poslušam, da imamo sve kečevu rukavu, pa da budemo, što se kaže. Ovo nisu očekivali. Dobro večer.
veče. Dobro veče. Napravila je super foru sa tim prvo kimonom koji je skinula. Naravno, muški deo ekipe se tek oduševio. Kad je krenula da otkopčava onaj kajs... Večera će zapravo biti lagana, s obzirom to da sam ja prolično dete, to je bila moja želja. Tako da možete da bacite pogled na tablu, možete da pretpostavite možda nešto. Ja mislim Slađa, da je nas, naš muški deo ne gleda pogađanje. Tablu. Kod nas je tu zadužena Slađa, ona je ono voodoo mag. Buđenje proleća, šta bi to moglo biti Slađa? Buđenje proleća, pa trešnje, možda, šljive, višnje. Gledaj, možda neke prolećne rovnice. Jelo, možda je ovaj riba zato što vidim belo vino. Nije riba. Pa ne, ali ima mus. Vivaldi nije voleo ribu. Probudilo se to. Je poznata stavka. Pričate sad uglavnom, ja? Mi to tako. Večeras sam imao najmanje pojma šta bi to moglo da bude zaista. E pa sad mi tebi, pre nego što nam poslužiš jelo, da damo nešto od srca, od našeg tima. Hvala, već mi se sviđa ovaj meda. Da, ali kao nije meda poklon. Kao iz to. Pa ovo se uklapa uz moje glavno jelo. Pa muzika. Kao, gled stvarno Vivaldi. Kao, partitura. Preslatka. Mislim, potpuno je muzička šolja. Vidim da su dva sistema. Ovo je verovatno neki klavirski sistem. E pa hvala na poklonu presladake. Drugari, stiže vam buđenje proleća. Hvala lepo. Ako se slažete. Radujemo se. Da počnemo. Budili smo se. U to ime, biberi. Hvala. Ono naše. Živeli. Živeli. Živeli, naravno. Ovo je prošlo dobro. Za sada odlično. Dobro, šta može da bude to? Buđenje proleća, neke prolećne rolnice ili šta? Nis. Trešnje, višnje, dunje, šljive. Nešto, da. Nešto što ima sigurno nije spavanje. Ma to ti je u stvari bio je nagovještaj onaj Kevin ples. Znaš, on je plesao kao buđenje. Razbudio nas je sve. Razbudio, a? Sigurno neka laganija hrana. Dobri igrači. Šta, Dragane? Probude, razbude. Naravno, Slađa je perfektna tu. A ovi loši igrači kao ja, oni još više razbude. E, Kebo, stvarno, mislim, sad možemo da pričamo šta god hoćemo. On je mene oduševio danas. I ne samo tebe. Svaki dan, ali samo danas se, samo je bilo ono... Samo se večeras malo pokvarila fizura. Ne, nije. Ali izgleda ono... Ali Slađa, ali malo, ajde, malo. Ajde, ono, molim. Ček, kapitan, Slađa me naučila... Šta? Pa bar 30 sekundi da znam. Ajde. Pa. Ajde, kako ide ono tvoje pesme? Evala. Evala, evala, evala bre večera. Da ga to. Hoćemo večeru. Stiže za početak buđenje proleća. Ide dakle nedjelo. Ja ću to da dekorišem nekim suvim vlašcem, na kom tek malo da im da šmek. Plus špargla urolovana u slaninicu. To je to. Zdrav i lagan potaž od bundeve, pojačan šparglom pod imenom Buđenje proleća, kao prvi u ovoj Saškinoj večeri, je upravo poslužen. Šparglica za večer? Buđenje proleća iz bundeve. Ne, ovo je čorbica. Ali potaž. Bundeve. Čorbica, čorbica. Uvređen, iznenađena. Evo domaćice. Evo je. Pa evo dođu ti ja na red. Hvala ti, hvala draga. Moj sas, moja sasa. Evo tu je. Spargle isto meni, ja njih obožavam stvarno, ono, često pravim i mnogo zdravo. E pa, drage ljudi, ostane vas da uživate u predjelu i ovom divnom momentu. Hvala, od srca. Molim. Ja moram špargu prvo. Ljudi, čekaj, prijatno. Prijatno svima, ja volim ovu. Jer se ovo umače sad unutra ili kako? Pomož, probaj. Ja nikad nisam još... Probaj. Švargla ili špargla? Šparga. Špargla. Špargla. Domaćica zadovoljna. Znala sam ja da mora da im se svidi toplo na kašiku. Sad ćemo da čujemo šta kažu. Šta su vam prvi utisci? Evo sad ću ti reći. Čovjeka bi probao. Potaž. Jeste potaž. Srećica. Znači prijavam. Da ja ovo često pravim kući. Koliko treba vremena da se spremio? 5 minuta, 7 minuta. Bravo. 7 minuta. Da. Do 10. Bitno samo da skuvaš ovu bundevu i onda imaš no, u mikseru to... Pa ćeš bundevu da skuvaš za 7 minuta. Ne, ona se malo duže kuva. Ne. Ali da bi ovo sastavio vrlo brzo. Fenomenalno. Ja inače taj potaž od bundeve obožavam. Imao sam prilike i da probam tu famoznu šparglu. Po mom ukusu je ta slaninica preko, to mi je bilo savršeno. Da, Keba, iznenadio sam nas večeras, nemaš ugledalo, ne znam što se dešava opet. Ba, opet ste ga ukrali. Nisu valjda. A ko je sad ukrao? Eto, vidiš. Au, brate moj.
Legenda kaže šta? Da je nekad Keba imao 300 gledala. Sada, od kako je krenula ovo emisija, ovo snimanje ima baš za 6 manje. Keba do kraja neće biti miran, a možda i posle. Kako ono on kaže, ko je vas poznavao, Keba za sada bez ogledala, a svi zajedno baš pri apetitu. Ogladnjeli od slađenog treninga, pa za promenu jedu bez reči. Ja sam prva pojela potaž od pundeve, bio mi je izuzetan. Ja inače volim da jedem potaže i predjelo mi je bilo top. Potaž od pundeve su uništeni. Vidim. A trebalo smo pitati. Dajte da proverimo ovu Acinu tvrdnju da se ovo sprema za 7 minuta. Domaćice, dužnost zove. Bez nervoze, idemo. Ko će prvi? Zvali ste. Imamo jedno pitanjce, Aca, doktor ovde, tvrdi da se ovaj potaž sprema za 5 do 7 minuta. Da li je to istina? Saška ga gleda u čudu. Koliko traje kuvanje potaža od bundeve? Ja kažem 5 do 7 minuta, jer kad se skuva bundeva, onda se to izblendira i ono dok se sjedini, to je to. Pa, jedno je koliko se kuva, drugo koliko se sprema. Dobro, ajde onda da vidimo koliko, a i kako se sprema ovaj potaž. Koncept moje cele klope večerašnje je vezan za nešto zdravije, za povrće, što više povrća, i da nekako pokažem suprotnoj ekipi da može svašta nešto da se sprema bez nekih stvari na koje smo navikli. Može, da vidimo. Za početak seckamo crni luk. Ide sad u lonac, na maslinovo ulje, da se kratko proprži. Dok ja taman isečem bundevu. Taman. Na neke komade, dovoljno velike, ne premale. Ja se nadam da, pošto sam čula... Šta si čula? Da nije mnogo njih pravilo nešto toplo, kao što se supica ili potaž. Da će to doneti bar neke dobre pojene. Vidjet ćemo. Isečenu bundevu ubacujemo u lonac preko luka. Sve to lepo nalijemo vodom i seckamo šargarepu. Naravno, šargarepica će da se ukova fino, tako da nju možete i na komade. Evo, ode i šargarepa u lonac. Šta ćemo sad? Da ja ostavim ovdje da se krčka dok spremim špargle, jer treba da ih stavimo da se zapre. Jasno. Dakle, šparglice. Šparglice očišćene, oko njih namotamo parče slaninice i spremne su za rernu. Da bi se posle lakše ispekle, one su samo blago blanširane, prokuvane 2-3 minuta, zato što je onda ovaj posle lepše i lakše, kao pre što se stave u rernu. Sad će one tako lepo i lako u pleh obložen papirom. Šparglice. Pa kad složimo te šparglice... Za njih stavljam začin. Provansalsku mešavinu. I to je to, špargle odoše u rernu. Potaž se i dalje kuva. Dodat ćemo ovde još začina, peršuna, bibera soli. I onda? Onda se malo prohladi i ide u blender. Da se izblenda i dobije onu teksturu potaža i da bude kremasto. A da bi bilo baš kremasto, imam zdravo rešenje koje ja dodajem, a to je kokosovo mleko. Zdravo, ukusno i kremasto. Eto kako je Saška pripremila svoje predjelo koje su gosti skoro svi već pojeli. Malo je moglo, perfektno je, malo biberčića da se stavi. Jes, treba biberom. Ali oni u kuglice da se vide. Da se vide kuglice. Evo, nazdravljamo za tebe. Da pucaju pod zube. Ajde, živeli. Ja imam biber ako vam zatreba, ali meni je bitno da je bilo dovoljno soli. Jes, možda, znaš, oni mali, sitni hlepčići, oni prepečeni, pa da se malo ubace. Eto, može i par biber i to bi bilo ono desetka, ovako 9,5. Stiže Vivaldi music. Hvala. Top. Repete, repete. Nema repete, Dano. Sad će Vivaldi music. Saškina prolećna musaka plus salata. Šta kažeš, zadovoljna? Ode domaćica i Vivaldijev koncert može da počne. Devojke, je li to nešto na Kebin račun? Sve malo kasnije. E, hvala lepo. Tebe, molim. Najlepše za kraj. Hvala. Ali još uvijek nismo skontali zašto Vivaldi, čovječ. Evo, sad ćete. Pa, Vivaldi music je mus musaka Vivaldi, zato što je, on ima 4-godišnje doba, a moje omljeno je proleće. Prolećna musaka, shvatili. Evo la bre musaka. Nije veze. Razumijem da je to objašnjenje, ali za mene je to teško da shvati. Ne bih vas više zadržavala, verujem da ste gladni, tako da vas ostavljam da uživate u glavnoj klopi. Hvala. Hvala. Juj, bacimo se sad na uhranu. Jebo, vidiš što sam našla neko lepo ogledalce na putu.
E, svuda su kebine ogledala. Na pravdi čoveč. Boga si nevinog čoveka napao. A mislio si da je ljubav? Gledam ti, gledaj mi oči, gledaj. Nije mi krivo jer imaš ti veze sa ovim. Kako? To je magija. Ja jednostavno ne obraćam pažnju. Znaš, ne razmišljam o tome. I valjda oni osete kad ja ne razmišljam i to iskoriste taj moment. Samo u jednom trenutku mi neko ćušne ogledalce u ruku. On gleda u nas, ali ne provaljuje ništa. Kako sam tako neoprezan? Šta znam? Ali neka, nema veze. Bitno da se zabavljamo dobro i da... Šta, Dragane? Nije mi baš prijatno zbog toga. Ko je tačno večeras ukrao ogledalo, ostaje nejasno. A gosti su sa priče prešli na jelo. Svi do jednog su se udubili u svoje porcije, za sada bez zamerki. Prvi put stvarno da smo jeli nešto fino i zdravo, ono lagano. Bilo je ukusno. A musaka mi je musaka, znaš, ne volim da je ono musaka... Šta? Drugačija, volim pravu musaku, ono sa mesom i to je to. Sviđa keba? Ko? Popa? Meni je odlično. Ti ljuto? Još uvijek sam salatim, meni je top. Da. Meni je ljutkasto, ali nije strašno. Ja mu kažem volim. Nije uopšte ljuto. Meni je strava. Ja ću da pozvam, moram pitam, šta je ovo? Da. Obavezno da pitaš. Saška evo jedva čeka. Domaćice, samo lagano, bez nervoze. Zvali ste? Jesu. Izvini, ljubav. Samo zvoli, neka. Naši. Tanja, izvoli. Šta je? Od čega je? Šta sve ima? Ima mnogo čega. Tu su krompir, brokoli, karfiol, da. Patlidžan, tikvice i još mnogo šta, verujete mi, bogato. Verujemo, a sad ćemo to i da proverimo. Idemo u kuhinju da vidimo kako je Saška pripremila Vivaldi Music. Za početak na dinstanje stiže crni luk. Mora još da suhačka. Evo sada i malo peršuna, svežeg. Dok se to krečka, ono što mi nedostaje... Je šta? Je beli luk. Evo i njega. Sitno seckani beli luk stiže u tiganj. Šta je sledeće? Možemo da dodamo meso. Mleveno, mešano. Ne. Nije baš da često jede meso, ali ovako kad sve sa lukom, osjeća me na dom. To je pojem da bride. Biće ovo okej. Već jeste. Kad se meso sa lukom proprži, možemo da slažemo musaku. Sad ćemo da prvo ovo da isključimo. Jel tako? I onda da ređemo. Ja bih krenula naravno od krompira. Evo ga, ide na dno pleha. Sad ćemo prebaciti... Proprženo meso sa lukom, crnim i belim. Pa dodajemo praziluk. Zatim i mešavinu povrća, šargarepu, brokoli i karfiol. Ja volim kad se ovako boje, kad se sve to sjedinje podsjeća na proleće, što bi rekla čuvena čolena, Aprilu Beogradu. Pa dodajemo tikvice i patlidžan. I onda vidimo sve boje. Mislim, ne ide tako. Vidimo, vidimo. Ja to volim da baš dobro izmešam. Onda treba da prelijemo s mesom koju ću sada da napravim. To su, pa, ljudi pamte tradicionalno jaja i mleko. Međutim, ja ću koristiti mlekoviti napitak od ovsa. Zdravija verzija, jasno. U vanglu idu 4 jajeta cela. Dodat ćemo... Ovseno mleko i malo mešavine suvih začina. Sve to zajedno malo umutimo, pa dodajemo... Sušeni vlašac. Evo sada i njega. Sada ću ovo da stavim da se peče, pa kada primetim po krompiru najbolje, jel, da se dovoljno ispeklo, onda ću dodati ovu smesu i ostaješ malo da se peče i gotovo. I kada budem servirala, svakako ću pripremiti neku prolećnu salaticu s to i preko ćemo dodati parmezan i još neke dekoracije i detalje. Tako i bi. Eto recepta za musaku koja je ime dobila po čuvenom venecijanskom violinisti i kompozitoru Antoniju Vivaldiju, a koja za stolom polako, ali sigurno, nestaje iz tanjira. Jeli, Ljubo, ti si pri kraju, a? A vidiš? Bravo. Kažu, ko se stide, ostao je gladan. Ja sam sve mislio da će biti kebi ljuta ova musaka, ali vidiš, nije. Nije. Jer je ljutkasta, nije dobro. Keba voli ljuto onda. Nisam znao. Malo ne, izbegavam. Mogu, smem, ali ne valja pre... Sve je smerom lepo, znaš.
Upravo, ja volim. A stvarno se potrudila upravo to što kaže Keva, sve s merom. Da, ja sam gotov. Svaka čast. Jedno, živeli za Ljubu, prvi je pojao, prvi put. Bravo, Ljubo, sprint. Živeli i spremite se za Blooming. Vreme je za desert. Voćni kolač je već u tanjiru. Samo malo da ga ulepšamo, a i zbog ukusa, naravno. Stavljam. Slušamo. Puter od badema i lešnika. Još nešto? Malo nara. Evo i njega. Preko idu bademe listići. I? I jedan mnogo bitan detalj. Za naš blooming moramo da cvetamo. Tako da ćemo staviti i dva cvetuljka. Baš lepo. Srećno bi bilo. I mi kažemo. Saškin zdrav kolač sa medom i voćem, dekorisan prelivom, listićima badema, narom i cvećem pod imenom Blooming, stiže pred, reklo bi se, iznenađene goste. Dobro? Dobro. Noć. Dobro? Dobro. Da li su cvetići jesu? Pa evo i ja to razmišljam. Pa zašto da ne? Sigurno da jesu. Bože moj. Ne, pa ne, ja nisam dobila. Evo stiže. Drugaj, pa ne, pa baš zato što si rekla da tebi ne, ja tebi hoću ovako. Joj, ljubi. Poslednje u nizu. Pa naravno, uvek. Izvolite. I čula sam vas na putu iz kuhinje, cveće jeste jestivo, ali ko ne želi... Zašto? Ne mora da jede. A ti si pitao da li je posno, pa naravno da je posno. Fenomenal. I nema rafinisanog šećera, nego imate med. Da, i dosta voća, šumsko voća i preko nara ovaj koji nije baš šumski. Ja. Kolač izgleda super. Uživajte, ostavljam vas. Ne znam što mnogo se priča. Nema. Cvetajte. Hvala. Hvala. Molim. Ovo nam je drugi put da imamo nar. Evo ja ću ipak, pošto je Keba kapitej naše ekipe, da mu poklonimo moj cvet. Onda moramo svi to zaradimo, par po jedan cvet. Oni cvjetići su mi bili... Šta? Sulude, to jedem, to ne bi nikad jeo, ali zato smo Kebi ukrasili. Poklonili smo one cvetiće i tako dalje, sve to, čak su mi ono, rekao da su mi nešto stavili u te cvetove. Kako to misliš? Šta se kaže u proleće? Vrbo? Vrbo. Puc. Vrbo puc, jel? Tako je. E, vidiš, ovo mnogo lepo izgleda. Ali? Ali po meni ne obećava. Sad ćemo da vidimo. Pa i ja sam mislim nešto skeptično. Ali pogledajte sada ovaj Kebin tanjir kako je lijep sa ovako više ovih cvjetova. Raznobojnje prikupa, mislim. A jes, zato sam ga i pokazao. Prelijep. Prelep. A ukus? Iz poštovanja prema domaćici da probam. Probaj. I, šta kažeš? Dragane? Je ti lijepo? Šta Kebice kaže? I dalje sam stanovišta da je lepše na izgled nego unutra. Ja ne bih baš rekla. Prelepo je, predobro je, preukusno je. I na stranu što znamo da je zdravo, nego što je stvarno dobro. Bilo je taman onako kako treba u domenu tih zdravih slatkiša. Zdrav kolač je fenomenalno izgledao, ali opet srpska posla. Ne mogu ja bez slatkiša i pravog šećera. Jel smijem se izgledati? Da, rekla sam da. Rekla je Saška da smije. Ali s obzirom da sam od vas dobio cvjetove, ne bih da probao. Zašto? Jer ko je vas upoznao, ni pakao mu neće teško pasti. Ni pakao mu teško neće pasti. To smo već čuli više puta. Ko cvetić, ko samo kolač, tek na desert su prionuli svi. Za divno čudo, bez mnogo priče. Delibašić zove. Janks, idemo. Samo sam ja pojela cvjet. Da li moguće? Ja. Jasi? Dragi moji, opet čujem ja ovo ping. A da. Ko je zvao? Htjela sam da te pitam. Saška, čekaj, molim te. Isuviše. Kapitan. Dobro. Kapitan mora, kapitan ima prednost. Ajde, kapitan. Da li sve ovo je cve da pojedem? Nikako, ko Titanik. Odmah potonete i ćao. Šali se, domaćica. Šalim se, jesti ovo je cve, će može da se pojedem u redu. Ajde, Dragane, da te vidimo. Eto, nisi potonuo. Reci mi, je li nije bilo ništa teško za pripremu i šta otprilike išao? Ništa, pa mogu da te kažem tačno. Sad ćemo mi tačno i da čujemo i da vidimo kako je spremljen blooming. Imamo narandane jabuke. Vidimo. A šta ćemo sad? Osnovno brašno dodamo u jabuke. Zatim? Brašno za pecivo. Dobro, sledeći je... usitnjeni lešnik. Misliš mleveni. Pa za njim... E sad... ja se odlučujem uvek za neki šumski miks. Prosto volim to voće, bobičasto. Tako da stavljate i to sve zajedno ovde. Bobičasto crveno voće. I listiće badema. Evo i njih. Sad sve to lepo izmešamo, pa onda i zasladimo. Ja nekad stavim agavin sirup, ja nekad med. Ali evo,
Sad ćemo staviti med. Onda med. Dobro. Dobar. E. I mešamo. A usput i pevamo. You make me feel, oh you make me feel like a natural woman. Zamutit ćemo vam. Saška i zamutila i otpevala. Sad, tako uz pesmu pripremljena smesa za kolač, se seli u vatrastalnu posudu. Lepo se poravna i... Idem ja da ga nosim na pečenje. I to je to. Eto, tako je tačno Saška pripremila svoj zdravi voćni kolač koji su gosti skoro svi već počistili sa tanjira. Dobro, završavajte pa da ocenjujemo. Ovo nam je poslednje veče, poslednje ocenjivanje, tako da imajte u vidu to da naša ekipa ipak treba da izađe iz ovoga kao pobednik. Ljuba standardno ozbiljno lobira za svoj tim. Biberići večeras po poslednji put u ovoj sezoni ocenjuju sva tri jela pojedinačno, trud same domaćice i opšti utisak čitave večeri. Prvo i drugo jelo je visoka ocena. Pa nisu najbolje ocjene koje sam ja dao do sada. Saška me je ispoštovala maksimalno sa menijem, ja sam njoj uzvratio sa ocenama, iako to nije u mom maniru, ali jesam, tako da mislim da sam se odužio lepo. Pa ljudi moji, ostao nam je još samo ljubav. Jeste. Valjda će nam osvetlati obraz i valjda će nam doneti zvaničnu pobedu. Jesi sjećate vi uopšte kako ste glasali? To zvuči kao da ste svi omanuli, pa ja sad treba da vadim stvari. Pa da, moraš da voliš. Ti si sad Igor Milanović, odnosno Saša Đorđević, znaš, ono iz poslednje sekunde. Moraš da preuzmeš odgovornost. Trica. Ja ću da dam sve od sebe. Ozbiljna odgovornost na ljubi. Nekako bi trebalo da imam tremu, jer knjiga je spala na zadnje slovo. Ja sam rekla, Ljubo, ti moraš obraz da nam osvetlaš. Mislim, ne možeš, kako ćemo? Kako ćete, vidjet ćemo sledeće nedelje u finalu, kada će bolji od dva tima kao pobednik nagradu Ček na milion dinara uručiti Udruženju samohranih roditelja i porodica dece sa invaliditetom Plava školjka iz Beograda. To je to što se Biberića tiče. Kako ste glasali, glasali. Ajmo, Biberi. Živeli! Pa u to ime... Bregi Dinđaru, za dušmani. Uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Peva se za stolom, a peva se i u kuhinji. Za tebe biber, za tebe biber, za tebe biber. Šta za biber, a šta za so, vidjet ćemo. Svi se pobedi nadaju. Pa ja nešto kontam da ćemo pobijediti 100%, a onda... Šta? Ljubino je samo da ta pobjeda bude što pečatljivija. Verujem da će da izdominira, tako da sa mnom večeras to nam je što se tiče soli. Ali, to nije sve. Ja bih htjela da vam predstavim mog večerašnjeg gosta. To je moj prijatelj i kolega, brat, sve moja ljubav divna, Daniel Dača Bogdanović. Ćao, Dačo. Kojiću, smiri se. Domaćice, izvoli. Jedna poruka u fonu, jedva znam ti i ime, ništa nije po šablonu, briše stare rime. I bezkontaktno sasvim, u ovim satima kasnim, činiš mi se jasnim kao dan. I bezkontaktno sasvim, mi kao da se znamo, je ovde, a ti tamo, a nije san. Taj dirkis, dubina, pokret delfina i dubok glas. Taj dirkis, širina i otkud ova visina, kad sve je ali nekako te noći ja videla sam na... Saška je uz pratnju svog drugara Dače zaista oduševila goste koji su je sa uživanjem slušali. Ima tako lep glas, toliku neku setu. Ima nešto na glasu koja je ona, baš onako neobična, autentična je. Ponovo sviće dan, pitam se da li znam ko sam ja,
Ako me strah ubedi da gubim dah. Za tebe, babo, za tebe, babo, za tebe, babo, za tebe, mamo, za tebe, mamo. Za tebe, babo, za tebe, babo, za tebe, babo, za tebe, mamo, za tebe, mamo. O, da li čuješ moj eho, moj glas, jer kada dišem, ja pevam za vas. Da li dobro, il da li u zlu, jedino Bog zna i uvek ja tu. Za tebe, babo, za tebe, babo, za tebe, mamo, za tebe, mamo. Bravo, Saška. Poslednja domaćica ekipe So je svojom večerom, ali i muzikom za kraj, razgalila odlično raspoložene goste, a naročito za pesmu Uvek vojnog kapitena Biberića. Saška, fenomenalno peva. Djelem, djelem, lungo ne drumen. Pogledom te zove. Dragane. Jel? Mala dile. Na kraju kad je zapela djelem, djelem, ja sam osetio potrebu, želju jednostavno, ne potrebu, želju da joj se pridružim. Djelem, djelem, lungo ne drumenca, mala dile. Bahta le romenza. Ai, va, va, vai, Roma le bebe. Ai, ciava le bebe. Ua, ba, ba, ba. Djelem, djelem, lungo ne drumenca. Djelem, djelem, mala dilem, bahta le romenca. Djelem, djelem, lungo ne drumenca. Mala dilem, bahta le romenca. Ajmo svi. To je bila stvarno posebna poslastica ove večeri i to je bila ona, neću da kažem ni šlag na tortu, nego trešnja na šlag. Romale! Zagrlje za kraj, a nek pobedi ko je bolje. Evo meni Biber, vama so. Vidimo se u finalu na večeri kod Ljube Bulajića. Doviđenja.